Hladno, ovo gore sneg pada sigurno. Gore sneg garantovan. Evo gledajte. Uživanje, radost, pravo. Dobro, eno ih komšike moje. Završila šetnju. Ne znam koliko je sati, ali zaokružio sam. A, vi krećete u drugi krug? Drugi krug. Ako vas policija sretne, vi kažete, sad smo krenuli. Samo što uvek je prvi. Naravno.